Zdravi, na antibiotiku niste, nisam. U samoizolaciji radi nekoga ne, niste. Ne. Gospođo Gordana, da izvolite. Ako bi danas bila... Čuva da vas sad ne vidim. Pa nisam da sveti ću ovom. Možete me komarat boliti. A možda će sutra boljeti. Ma moj. Dve doze ćete primiti, jel pak? Da, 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 možete primiti, ali ako vam još nije počelo vrijediti, neće vam je da vrijediti, ali jeste. Tako da vam je... Sada je vaki izvršnja. Ne možete li se dignuti? Ne možete li se dignuti, jer jednostavno vam se sam nešao i spisati potrebno.